Gdje je više ta Applejack? Ček mi je 15 minuta. Hej, Rarity. O, čao, Twilight. Šta radiš? Ništa, čekam Applejack. Rekla mi je da ima neku veliku vest. Wow, bože mi, što si čupala? Ne znam. Zbrala sam mi da se češljam. Gdje je Spike? Evo me. O, moj slatki Spikey. Ja nju volim. I ona mene voli. Spike. Znači, zbog isto smo stvari. Svi je čekamo. Evo me. Izvinite što smo čekali. Ja sam te čekala 15 minuta. Kad se Twilight pojavila, došla je si za 15 sekundi. Okej. Bravo, Twilight, za frizuru. Za frizuru? Ona nije ni očešljena. I dobro je, nisam ni ja. Zašto? Rarity, ti si užasna. Zašto? Zato što idemo na bazen. Molim? Šta? Ura! Jej! Spike, niko te ništa nije pitao. AJ, molim te, reci da se šališ. Naravno da ne, otvorili su novi bazen i zašto ne bismo? Littles ga je otvorio, ne znam kako se tačno zove, Raki, nije bitno. Mora da se šališ. Ja, pa Applejack, ja ne bih mogla. Imam dosta da uradim za princezu Celestiju. Princeza Celestija, princeza Luni, princeza Candace traže od mene veliko poverenje. 5, 4, 3, 2, 1, ajmo na bazen! Okej. Gdje? Kad? Idemo. Idemo odmah. Ura! Ne! Ne, na grozni bazen! Ne želim. Tamo da sam sredila frizuru. Čekajte. Ajde, ovo je nekako da zatvorimo. Ok, nema već, samo ću ruku. Čup, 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 čup. Ok, Applejack, ok, Twilight, preveliki red, hajdemo neki drugi put. Nema šanse, ja sam prva. Vidite, ja sam princeza. O, princeza Twilight, naravno. Dođite vamo. Hod, Rarity. Nemam nameru. Ajde, Rarity. Molim te. Molim te. Spike, ako me voliš, nećeš ići tamo. Dobro. Rarity, tamo ima dijamanata. Dijamanti, ajmo. Ne moramo da budemo prve, možemo i poslednji. Prve, ja sam dečak. Kako god. O, zdravo, Rarity. O, Spike. Zašto stalno padaš? Zdravo, Fluttershy. I ti ideš na ovaj bazen? Zašto da ne? Hajde da pravimo nešto novo. A zašto se ovoliko dugo čeka? A još nije otvoreno. Molim vas, čekajte još minut. Bazen se otvara u 10. Sada je 9:59. Ok, 10 sati glas. Uiii, bazen! Polako, Twilight. Jej! Bazen! Wow! Voda! Jej! Užas! Dijamanti! Molim vas da svoje vredne stvari ostavite ovde. Sklonit ću hranu. Ok. Molim vas da svoje vredne stvari ostavite ovde na stolu. Da se ne bi izgubile i da ne bi ja bio kriv.
A ovdje vam je slačionica. Ovdje imate peškir ako vam treba za nešto. Okej, ja nemam ništa bitno. A da, imam krunu. Skida se. Koji ćeš mi džabo? Sviđa mi se kad sam čupala. Samo što sam ja ovoga puta jako čupala. Mada i to mi se sviđa. Sviđa mi se sve. Osim ove ogrlice, zato što ne mogu da je skinem. Super. Evo je, skinula sam je. Okej. Vreme je za kupanje. Da. Molim vas, poniju. Ja ti nisam poni, ja sam ti princeza prijateljstva. Zvana Twilight. Pa i princeza prijateljstva zvana Twilight. Molim te, moraš da staneš ovdje, ne možeš još u bazen. A zašto, molim te? Treba najmanje trebate po dvoje da idete. Zašto? Zato što sam ja ovdje gazda. Applejack, požuri. Ne mogu, ja te čekam 100 godina. Okej, ja nemam ništa od vrednih stvari, tako da... nemam ni nikakvu leću, tako da... Okej. Možemo li sada, gospodine Rakunu, u bazen? Koliko vas ima? 1, 2... Možete sada u bazen. Au! Okej, začekat ću bombon. Otpade mi ovo, nema veze. Stvari se pune, neće imati mesta. Opet ću ja biti kriv za nešto. Okej, hajdemo u bazen. Bazen! I nemam ništa. Čekaj me, Pinky. Čekaj me. Ništa ne vidim. Svakaj, Fatičaj, svakaj. Okej, ulazimo u bazen. Stani, devojko. Ja sam poni. Ne možeš sama, moramo po dvoje. Pa, nemam partnera. A šta je s ovim ponijem? Ona neće da se kupa. Nećeš da se kupaš, zašto si onda došla? Drugarica mi je rekla da ovdje ima dijamanata. Pa nema. Lažljivice! Samo si me ovdje dovukla. Sada moraš da se kupaš. Ne moram. Onda izlazi napolje. Ima li još nekog? Ja sam. Ali ne mogu da ostavim Rarity. Ili moram da ostavim Rarity. Ne. Sine, dok se ti odlučiš, ide lepo s njom. Okupaj se pa onda razmisli, može? Može, bravo, najbolji ste. Hajde, ne dodiruj me. Mrzim zmajeve. Čekaj, koliko ih je to? Nema ih, ja mislim oko 10-ak. Bez veze. Očekivao sam puno ljudi. Šta je